Nikada nećeš razumjeti tu prazninu u mom srcu. Nikad je nećeš znati zagrliti i ispuniti. Nikada nećeš razumjeti tu prazninu u mom pogledu. Kad odmutam, kad zastanem u pola reči, u pola koraka. Uvijek ću ti ostati daleka. Uvijek ću ti odgovoriti, nije mi ništa, a svašta mi. Tu, u mom srcu se kruni jedna bajka. Tu, u mom srcu fali jedan zagrljaj. Tu, u mom srcu fali jedan zagrljaj. Postoje zemlje u koje nikada neću kročiti i ne žalim za tim. Žalim za one koje više ne postoje. Postoje ljudi koje nikada neću sresti i ne žalim za tim. Žalim za one koje sam sretala, a sada su daleko. Ma, nije mi ništa. Donesu dani neke čudne oblake u mojoj glavi. Senke mi igraju po zidovima, a sećanje me ophode čitavog dana. A srce ludo čuva sve te dragocene suze duboko u džepu. Suviše dragocene da bi se poklanjala svakome. I suviše dragocene. Ne, nije mi ništa. A svašta mi je. Tu, u mojoj glavi jedan maleni repati đavo stanuje. Izokrene mi svaki trenutak. Poseje sumnju, uprlja svaku tuđu riječ i onda se kikoće kao nevaljivo dete. Šapuće mi pogrešne reči na usne. Povlači pogrešne koncept mojim pokretima. Ma, đavo je to, zna da upropasti svaki trenutak. Ne. Nije mi ništa. Kada bi samo nekako znao kada da šutiš, a kada da govoriš. Kada bi samo nekako znao da je sav tvoj prkos mog srca štit. Kada bi samo znao da je moj dom u tvom srcu i čutao dugo i dugo, grlio me jako i jako, a volao me ludo. Zato me ne pitaj više šta mi je, jer nikad nećeš ni znati.